Dešava se voditelj Ogin Amidžić razvio se pre godinu dan od svoje dogogodične supruge Danijele Dimitrovske s kojim ima sina Matiju. On je nakon kraha braha sa atraktivnom Danijelom uplovio u vezu sa koleginicom Inom Naumović. On uskoro nastavlja sa snimanjem emisije Amidži Show sad i dogovorio na mnoga pitanja koje interesuju njegovu publiku. Voditelj je otkrio koji su bili njegovi najveći blamovi u životu, on je kao i stopa rekao da ih je bilo dosta. Možda kad sam se zabavljao sa jednom jasminom 8 sati smuvali smo se uveče raskrenule sa mnom ujutru. To je baš rekord, možda osnovna škola. Ona je bila u stvari starija godinu dana, početak srednji spričao je Amidžić, koji je danas u srećnoj vezi sa koleginicom.